Izvijete, možemo da vas pitamo zbog čega ste vi ovde, zbog protesta ili... Zdravo, momci, koga obezbeđujete? Ili obezbeđenje ili protest? Protest? Da. A zašto niste tamo u masi? Sad će. A koji, ne, po, zbog čega vi ovaj, protestujete, zbog čega ste nezadovoljni? Nećete ništa nam kažiti. Obezbeđite predsjednika ili... Ne razumem zašto se krijete, ali možete da nam kažete zbog čega? Molim? Nismo za komunikaciju. A zbog čega? Imamo koronu. Pa na udaljenosti. I ljudi sa koronom mogu da pričaju, tako da možete slobodno da, da kažete. Ajde, ne problem. Zbog čega snimate nas? Vesna Radojević. Možete se predstaviti ako nas već snimate. Ko ste vi? Obezbeđujete nas? Navijači? Vas. Koja ste grupa? Vas. Krik, mi smo prezim. Super. Ajde, pokaži mi prezim. Hvala vam. Pa daj mi prezim. Evo više ko lepo krik. Aha, evo sad se ju kupili. Ali genijalno. Koga bi sveđite, mamci? Evo Vesna Radović krik. Ja sam rekla svoje ime. Vi? Što nećete da se predstavite? Milica Vojnović, Vesna Radović krik. Možete i vi sad. Vojnović.